Imate malu spavaću sobu, a želite da izgleda veće. Uz upotrebu nekih feng shui pravila, vrlo je moguće da stignete do ovog rezultata. Danas sam za vas pripremila 14 korisnih saveta i nadam se da će neki od njih stvarno pomoći da vaša spavaća soba izgleda mnogo lepše i mnogo veće. Ako ste prvi put na mom kanalu, ja sam Jelena Dejanovska, doktor umetnosti, feng shui praktičar, badze konsultant, energetičar i generalno metafizičar. A sada pređimo na pravila koja će vam sigurno pomoći da vaša spavaća soba izgleda veće ukoliko je mala. Prvo pravilo, ako je vaša spavaća soba male kvadrature, a u nju svakako morate postaviti krevet koji zauzima prostor, je da za uređenje sobe odaberete svetlije tonove. To znači da nikako ne treba zidove krečiti crvenom ili crnom bojom. Drugi razlog zbog kojeg baš ove boje nisu poželjne je to što ove boje predstavljaju element vatre i element vode, a nijedan od ta dva elementa nisu poželjni u prostoru u kojem trebate da se odmorite i da spavate. Radije odaberite neku nijansu svetlo plave ili bilo koje boje koja vama odgovara ili vam je preporučeno po vašem feng shuiju, a u sebi sadrži mnogo bele. Tako ćete dobiti nijansu kojom možete ostvariti svežinu u prostoru u kojem trebate da se odmorite i da spavate, a svakako ćete vizuelno povećati prostor. Ako malo bolje pogledate vašu spavaću sobu, sigurno ćete uočiti neki komad nameštaja koji je tu suvišan. Suvišan može biti po funkciji, a to znači da vam ničemu ne služi, da u njemu ne držite nikakve stvari, na njemu ne sedite i slično, ili je star. Ukoliko je u pitanju star nameštaj, bacite ga. Zamenite ga novim nameštajem ili sagledajte da li vam je uopšte takav komad nameštaja i bio potreban. Neki od nas zidove vole da ukrase mnoštvo fotografija i slika. Umesto mnoštva fotografija i slika na vašem zidu, mnogo je bolje odabrati jedno lepo platno, koje će zapravo dati akcenat samo jednom zidu, a u svakom slučaju će skupljati mnogo manje prašine. Ukoliko živite i u malom stanu, pa ste prinuđeni da imate više funkcija u jednom delu prostora, drugim rečima, tu gde je preko dana dnevni boravak, noću treba biti spavaća soba, onda je svaka preporuka da odaberete neki nameštaj na rasklapanje, neki kauč, sofu, koju obavezno kada počne dan treba sklopiti i pretvoriti prostor u neku drugu funkciju, odnosno ovde obavljati dnevne aktivnosti. Samim tim što skupite nameštaj, ostaće vam više mesta u prostoru. Mnogi od nas vole i smatraju izuzetno dekorativnim podne lampe. To je istina, one znaju biti jako zanimljive i ukrasiti vaš prostor na jedan poseban način, međutim, kada imate problem nedostatka prostora, onda je mnogo bolje da se odreknete ovih lampi i da zapravo odaberete noćne lampe i postavite ih na noćni stočić. Time ćete zapravo ostaviti prostor na podu i vidjet ćete da ćete steći utisak prostrannosti. Ako vaša spavaća soba zaista mala, pretpostavljam da su i prozori mali. Ono što je takođe moguće je da su oni na neki način i blokirani, a jedan od blokatora mogu biti zavese. Zato je preporuka da zavese preko dana vežete nekom lepom vrpcom ili ukrasom i da na taj način u toku dana omogućite prostoru da ima bolju ventilaciju i da sam prostor počne da diše. Male sobe obično imaju male prozore. Ono što možete da uradite je da vizuelno izdužite ovaj prozor tako što ćete vašu grnišnu za zavesu postaviti visoko do plafona. Naravno, dobro bi bilo u tom slučaju odabrati i duge zavese koje idu do poda. Tako ćete zapravo vizualno napraviti trik i ostvariti efekat izduženosti prostora, što će samim tim dati i neku vrstu prostranosti. Svi znamo da je krevet jedan od najvećih delova nameštaja u domu.
Samim tim on zauzima dosta prostora. Međutim, ne trebate da uskratite sebi udobnost i komoditet kada je u pitanju odmor i spavanje. Krevet je one veličine koja vam je neophodna, ali ono što možete da uradite je da odaberete krevet u nekoj svetlijoj nijansi ili ako već imate krevet koji je tamniji, onda odaberite posteljinu koja je svetlije nijanse ili čak prekrivačem koja je svetlije boje, prekrite čitav krevet. Svetle boje daju utisak većeg prostora. Moguće je da se u vašoj maloj spavaćoj sobi nalaze venecijaneri ili neki drugi izraz horizontalnih linija. U pitanju su linije koje seku energiju i ako imate ovakav slučaj, onda postavite drugu vrstu šare koja ima vertikalan pravac. Postavljanjem vertikalnih šara vi ćete napraviti jedan sklop koji će omogućiti energiji u prostoru da se kreće onako kako je to potrebno. Ako u maloj spavaćoj sobi nema reda, ako su stvari razbacane, zaboravljene ili ako ih uopšte ne vraćate na mesto, onda se stvara još veći utisak manjeg prostora. Vraćajte stvari na svoje mesto, sobu uvek držite urednom i vidjet ćete koliko će izgledati veće. Ako već vaša spavaća soba mala, to ne znači da i nameštaj u toj sobi treba da bude minijaturan. Uređenje spavaće sobe počinjete od vašeg kreveta. Veoma je bitno da on bude u dimenzijama koje su vam neophodne i koje odgovaraju vama kao spavaču. A ostatak nameštaja potom možete prilagoditi vašem krevetu, veličinu, vidjet ćete koliko vam prostora ostaje, levo i desno, da li tu možete da postavite neku stolicu, neku fotelju, noćni ormarić, lampu i tome slično, ali uvek birajte samo one stvari koje su vam neophodne i gledajte da ih stilski ukomponujete sa vašim krevetom. U malom prostoru je jako lako ostvariti kič i haos, pre svega pogrešnim odabirom boje. Moj savjet je da boju zidova i boju nameštaja uskladite, u stvari da odaberete jednu color šemu koja ćete se držati, znači imate osnovnu boju, neutralnu, imate podtonove, imate akcente. Kada se služite ovom šemom, vrlo lako možete i kupiti ono što vam je neophodno i tako urediti vaš prostor na najbolji mogući način, a pre svega izbeći šareniš, koji sigurno stvara gužvu i umanjuje vizualno vaš prostor. Još jedan mali trik za vas. Ako mislite da je vaša spavaća soba toliko mala da čak jedna stolica može da napravi gužvu, razmislite o prozirnom nameštaju, transparentnom nameštaju. Danas možete pronaći takve komade, da li od stakla ili od klirita. Pogledajte, pretražite malo i odberite nešto što nećete ni primećivati kada se nalazi u vašem prostoru, a sigurno će imati svoju funkciju i služit će vam onako kako vi to želite. Mnogi od nas se naprosto zaljube u neki komad nameštaja kada ga vide u radnji. Međutim, prilikom kupovine nameštaja veoma je bitno da razmislite o tome da li taj nameštaj može da bude usklađen sa onim što već imate u svom prostoru i da li je pre svega glomazan. Ako imate malu spavaću sobu, nemojte uzeti veliku fotelju, nemojte uzeti neki veći komad tipa sofa, nego radije odaberite fotelju koja ima nogare ili se naprosto odlučite za jednu lepu stolicu. Ako vam se dopao ovaj video i ako se još uvek niste prijavili na moj kanal, prijavite se, kliknite subscribe ili prijavi se kako biste uvek prvi bili obavešteni kada objavim novi video. Vidimo se u nekom sledećem videu.